Danas ćemo raspisati poternicu za hapšenjem veterinarskih inspektora Sombora, kriminalnih, na čelu sa Kozomorom, Danijelom, koji već pune 4,5 godine zloupotrebljavaju brutalno službeni položaj, odobravajući krivično delo zlostavljanje pasa. Sve dokumentom, ja se usuđujem da raspišem za njih poternicu. Kako ću to uraditi? Pa tako što ću napisati svim mogućim vrhovnim tužilaštvima i višim, i apelacijonim, i beogradskom, i novosadskom, da kriminalni somborski tužioci već puna 3 meseca ne hapse kriminalce, veterinarske inspektore Sombora, iako već 2,5 godine njima pišem dopise što oni rade, a zvanično de facto krivična prijava adekvatna i potpuno pravno dobro napisana je pre oko 3 meseca s moje strane, nisu prstom mrdnuli da spreče kriminalce da nastave sa vršenjem tog krivičnog, teškog krivičnog dela, naprotiv, dali su im podstrek narodu da ja nisam u pravu, psi se dan danas ostaju. Dakle, bit će raspisana danas poternica za njihovo hapšenje, hitno, ajde ako smete, ako ja grešim, ajde hapsite me, da vidimo da li ste pravno u pravu, ajde da vidimo šta ćemo s 200 dokaznih snimaka. Tu se zlostavljaju psi dan danas, 99% slučajeva. Pa nećete moći tako. Taj bagra će se naći za rešetaka uskoro, ja vam obećavam.